snimam. A tebi praškovi smetaju. Ja to zato snimam. Ti pričam. Snimam te. Ni za što drugo. Ja to vama snimam. Života mi ja Boga, nije snimam. Da se ono, da ti branim. Neko znači ja to mama snimam. A još što je prstavljeno ja što je poslovno. Ja to snimam. Evo, vam, vazim kamerom, snimam te. Snimam ti ovom. Mama, ja to snimam, kaj tebe baba. Baba, ja to snimam. Ano, ne smo snimam. Sluši, uče, uče, jela sam. Mama, razvi kamerom, snimam te. Tegla. Snimam ovu majku. Možda je još jedna ostala. Sad ću da vidim ako je ostala. Ček.